I pozdrav svim ljudi, ovdje Johnny Games. Ovo je naša druga epizoda, kako se meni čini, Multitrapped Auto. Onda neko već uzeo. Neko je već uzeo wire fence. Trebali smo da ogradimo, ali džaba. Ljudi, inače u komentaru napišite ako želite da snimim neku drugu igricu. Slabo napišite u komentarima. Možda i ja budem ćutao, izvinjam se napred zbog toga, pošto je kasno uveče. Da nađem šta, da neko umro, čovječ. Treba da se backpack, mislim da imam to sad trebam. Da. Samo da nas niko ne nađe. Evo, sad vidite, ovdje ima isto mrak. O moj Bože. Šta je ovo da vidimo uopšte? Ok, znači to ne... Ovo držim. I to ću držim za sad. Brzo nešto da im šta nam ne treba. Bandage, road fair, što će mi... Ne, što sam to uradio? Tako je. Ne znam što sam to uradio, brzo beži. Ne znam ni zašto sam to uradio, sad ovaj dobro. Eno ga neko. Je to zombi? A, to je samo zombi. Da, samo zombiška kuća je tu malo. Da mi napravimo ovdje vatru. Dobro, evo ga. Make fire. Ovako. Ovdje ćemo oko da sedemo. Opa. Tako, gledat ćemo vama da nam slučajno neko ne dođe. I da pravljamo stvari koje nam ne trebaju. Walkie-talkie imam. Pitamo da li je neko tu. Ne, nije niko. Ovo samo Petra naši na serveru. Pa dobro, sad sam siguran, malo sigurniji. Nisam totalno siguran skroz. Ali malo.
Mi malo sedimo tu se grejemo, pa kad bi ja imao raf bi vidjela kako lijepo gorim. Ne znam da li sad ovako puškom da... Ja, pa ne treba mi to već. To. Ovo mi treba. Ovo je jako dobro pištolj. Ha, imam isto metku. Revolver. Vidite kako je to dugačak pištolj, dosta jak. I ovo je dosta jako. Privremeno ćemo biti tu u bazi. Ne! Ne mogu da verujem da sam umrao. Sa svim tim dobrim stvarima. A dobro, laki spavan. Ne, jedino to. Našao me na Instagramu. Ne mogu da verujem da smo umrli sa svim tim opremama. Čač. Joj, kako nas neće. A nema veze. Bolje da ću stići pre svih njih. A skupit ću ja sve to ponovo, nadam se. Ovdje nema ničeg. Ovim velikim hangarima ima. Evo ga, wire fence već. Wire fence, našao sam pušku, jej. Što mi ne treba? Dva bandage. Nastavljamo onda na road flare. Ajde. Tako. Sad idemo u drugi hangar. Nadam se da ćemo naći torbu. Night vision goggles. To je dobro. Da kliknete na i vidite night vision. Vidite svakog. Dobro, ne baš svakoga, ali dosta. Šta je ovo? Ne znam šta je ovo. Dobro. Aha. Našao sam mapu. Yes. F11. Pa da nema nikog od mojih. Sve mi treba. Sad kad bi našao malu torbicu, bio bih srećan. Šta je ovo? A našli smo već to. Grenade. Police clothing. Joj. Zombi. Ne, rizično je previše po mraku još. Bandit. Morfine. Svakako neću polomiti kost.
Loose clothing, survival clothing, ručni. Sad grenade. Vidite ovo grenade. Mogu da bacam. Ali sad ovo ću previše riznično. Uje. Uje. Zombi. Šta ih? A ne, to je wire fence. Kako bi mi dobro našla jedna torba. Nema šta. Nemamo ni malo sreće. Gdje ja bežim? Ne. Fox. Dobre. Šta je ovdje unutra? More fine milk. Dobro, i ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidio video, like, ako ne, dislike, a mislim, mi se vidimo nakon narednom klipu. Ćao!